ova godina je za Pakrašicu, kako da kažem, nešto što bi poželeo svakoj mesnoj zajednici. Toliko se toga desilo, toliko lepih stvari, ružnih ne, ružne zaboravljamo, znači lepih stvari se toliko desilo da smo mi popravili bivšu otkupnu stanicu mlekaru, napravili smo je na dom, otvorili smo muzej, znači jedino selo. Imaju kafanu, nemaju prodavnicu, ali imaju muzej. I to je za nas. Ima mnogo ljudi tu, nismo mi samo, mi smo samo karika, Andonovići su jedna mala karikica u svemu tome. Ima tu mnogo ljudi koji su i zaslužni, možda i čak i zaslužni za, za neke stvari što se dešavaju, što bi najpre pomenuo profesorku gospođu Danijelu Milovanović Rodić, koja je naš dragi gost uvek i bit će i za navek, da tako kažem. Tu treba pomenuti i Radmilu i Nikolu Đorđević, to su ljudi iz Beograda. Nikola je Pakleštanin, a Radmila je iz Rasnice poreklom, ali su radili u Beobanci u Beogradu. Oboje su fakultetski obrazovani ljudi, naradili su u direkciji najverovatnije. Ali su to ljudi koji mnogo čine za Pakrašicu. Nikola je čak izdao i 3 ili 4 knjige, ja to tačno ne znam. Ali dosta toga za naš muzej su dali i hvala im na tome. Mislim da su to ljudi koji treba da se pomenu uvek. Ja sam pomenuo profesorku zato što imate divnu saradnju sa fakultetom. Bili su i studenti, pa i o tome da... Bili su studenti kad je trebalo da radimo školu. I ta deca su napravila projekt i sve je to odrađeno kako treba. Međutim, dobro, iz opštine šta se desilo, nisu vam dali tu zgradu, tako, šta se to desilo, nije bitno. Ali sada će opet, znači sad u subotu, oni udolaze u petak, 18. i 19. će biti zvanično otvaranje doma. Tu će biti i izložba slika. Slika, ali ja mislim da je kao fotograf čovjek, da ja ne poznajem čovjeka. Mislim da je Simonović moje prezime. Pa će doći opet deca sa fakulteta što su bila pre, jer oni su oduševljeni kako smo mi njih dočekali i znači oni će da nam budu opet dragi gosti. Mi njih očekujemo u petak, radimo na tome da obezbedimo smeštaj za sve njih, a hranu, opet, eto, neki dan nam je bila jedna kuća iz Niša, ja ne znam tačno kako beše ime, ali su bili ljudi i mislim da su nam dodelili oko 45-6 hiljada da za hranu za decu. Oni će da nam doteraju to i tako, a decu ćemo smestimo znači po kućama. Ovde par njih tamo, tako znate kako to već ide, 30-ak dece treba da dođe. I to je to otprilike to za subotu. I u nedelju naravno oni će da idu najverovatnije, posetit će ili Vladikinu ploču ili vodopad, tamo Beljenica naš vodopad ili tako nešto.